Jel to da će onu Bayern, to je neka vijest ili A to samo? je da, neki lik, trač sa upitnom Pa pouzdanošću. ja ne bih rekao da je livi profil kojeg Nagelsmann traži Da, za ja mislim svoju. da njima treba golman odmah i sada. I iz tog konteksta da su oni voljni da 10 milijuna eura, Ne, recimo. okej, to, s tim se slažem, ali nisam siguran je li on baš taj tip. Ali... Jer ima dosta golmana u Njemačkoj koji bi možda više odgovarao. Da, ali, ajmo gledat ovako. Njima treba golman koji će realno biti drugi golman. Okej, okay, ali Za neće budućnost. Neuer brani 400 još A godina. neće 400, ali još dogledno vrijeme hoće. I koga god dovedeš, mora biti spreman da bude, da sad uskoči, da je okej, okay, ali da će biti realno drugi golman tamo. Koliko Neuer naš ima godina? Je li on 85, 86. godište? Ola je star. Manuel Noja. Je li 86? A, čekaj. Da, sam 6, 36 godina. Čovjek je stariji od mene. Tako da nisam siguran da bi to bilo ni dugoročno loše. Pa Nek dobro, on, da. nek će se on brani još iduću sezonu. A nek će još Pa je, dvije. ali pitanje je kakav će biti iduće sezone, jer ono... 37 godina u guzici. 27. ožujka će napuniti 37 godina. Da, tako da, mislim, ono, ja kažem, nisam siguran da je to baš profil golmana kakav Nagelsmann želi, ali ako dođe do toga, mislim da Livaković sa tipa golmanske strane neće imati neki problema Da. u Bayernu. Možda čak i napreduje što se tiče igra nogom, ako bude prisiljen to. Jer je situacija da, ono što smo i pričali, nisi često ipak u takvoj situaciji da si non stop pod pritiskom na lopti, pa Da. onda tu Livi se dosta bolje snalazi nego kad je Da. pod presingom, Ne, stalno. ja bi volio. Ma da Tako pače.